Dragi naši gledalci i slušalci, mi kao volonteri Centra za omladinski rad odlučili smo vam da na neki način razbijemo vreme koje provodite u izolaciji i odlučili smo da napravimo seriju intervjua sa nekoliko ljudi koji su ovaj period iskoristili da nekim svojim gestom ili zalaganjem na razne načine pomognu drugim ljudima da lakše prebrode ovaj period. Danas imamo priliku da razgovaramo sa jednom devojkom koja je u svojoj zgradi napravila biblioteku kako bi našla zanimaciju u svojim komšijama u zgradi. Kako je došla na tu ideju, sa kojim poteškoćama se susrela i koju poruku ima za nas, pitaćemo Zoranu. Ćao Zorana, kako si? Ćao, pa nije loše, evo zatvoreno sam sada, danas sam konačno izašla napolje posle vikenda, posle 3 dana izolacije, pošto nisam smela da izlazim napolje, tako da sad sam super, sad sam zapravo skroz ok. Da li možeš da nam se predstaviš? Ja sam Zorana Karapanđin, imam 28 godina, živim u Beogradu. Inače, sam studirala skandinavske jezike i književnost i jako volim da čitam. Imam svoj blog o knjigama koji se zove Knjigoteka i na Instagramu isto pišem recenzije knjiga. Inače, bavim se marketingom i to je sad neka druga priča. Ali uglavnom to je to nešto. Imam gomilu nekih hobija, uglavnom se svodi na čitanje, na marketing, fotografiju, tako da eto, to je to. Ne znam šta vas još zanima. Ti si u svojoj zgradi napravila biblioteku za sve stanare te zgrade. Kako si odlučila za tu ideju? Pa s obzirom na to da imam taj blog, ja mnogo knjiga dobijam. I kupujem i dobijam na poklon i dobijam ovako u nekim saradnjama svašta nešto i onda sam jednostavno skupila se tu jedna velika gomila knjiga koju ili nikad ne bih pročitala ili sam ih pročitala pa prosto mi ne trebaju više. A pošto je sad period kada se ne viđam ni sa svojim prijateljima, niti idem bilo gde, niti prosto gledam da nikoga ne opterećujem bilo čime, odlučila sam da te knjige stavim na raspolaganje svojim komšijama, zato što to je bilo na početku kad je bilo poteškoće dok još nije uvedeno vanredno stanje, dok još uvek nije bio uveden policijski čas i dok je bilo onako poteškoće, dok su stariji imali poteškoće da sede kod kuće, da kažem. Tako da meni je palo na pamet da možda ako im se nešto na neki način skrene pažnja, jer svima nam je teško da sedimo kod kuće. Mislim, to su stari ljudi koji su vrlo često sami i deca ne žive s njima, unuci im ko zna koliko retko ili često dolaze i onda kao palo mi na pamet, dobro, ako im nešto drugo privuče pažnju, možda neće toliko izlaziti napolje jer su rizična grupa i zaista ne bi trebalo da se zaraze. Tako da mi je palo na pamet, eto, umjesto kad krenu da izađe napolje, ako vide možda neku gomilu knjiga, možda će uzeti knjigu i vratiti se kući i bit će im zanimljivo tih par dana dok je pročitaju. Tako da više je bilo to da kao tim ljudima učinim nešto da im bude zanimljivo dok sede kod kuće, da se ne dosađuju. Kako su tvoje komšije reagovali? Da li je više bilo pohvala i odobrenja ili kritika? Pa nisam dobila nikakav komentar u smislu da je meni neko nešto rekao, jer sad se prosto svi držimo onako izolovano, nemamo nikakav kontakt, čak ni u liftovima. Pazi, ova velika zgrada ima 11 spratova, 70 i nešto stanova, tako da ja zapravo gomilu komšija ne vidim, ni kad je normalno stanje, a kamoli kad je sad ovo vanredno. Tako da ja sam se plašila da će biti negativne reakcije u smislu da će se možda snebivati ili neće smeti da uzmu knjigu, jer ljudi su generalno nepoverljivi i možda će, ja sam pomislila, možda neko pomisli da nije ovo neka skrivena kamera ili ja smem da uzmem ovo. I onda sam napravila onako veliki plakat i zalepila i napisala cijelu ideju. I prošlo jedno 2-3 dana, niko nije uzimao. I onda sam ja jedno jutro izašla i videla onako da je jedan veći broj knjiga fali. Tako da sam onda već bila u fazonu, super, sad su se ohrabrili. Više sam se plašila toga da možda neće smeti, jer onda bi mi to baš bilo krivo. Mislim, nekako to onda ne bi imalo nikakvog smisla što sam iznala, ali bilo je zapravo super prijem je bilo.
Hvala ti. Reci mi, da li se možda još neko u zgradi priključio tvojoj ideji? Pa jedno nedelju dana nakon što sam ja iznela tu svoju biblioteku, onako izlazila sam napolje, onako slučajno pao mi je pogled na taj deo i videla sam 7 knjiga koje uopšte nisu moje. Tako da, bilo mi je baš simpatično to što se neko video je i pomislio, hej, pa mogu bih ja možda ili mogla bih ja da stavim neki svoj doprinos, tako da, i kasnije vidim stavljali po 1, 2, 3 knjige koliko je ko mogao. Tako da ima tu i dole jedan manji broj knjiga koji nije mogu. Tako da očigledno sam se priključila. Podelila si na svom profilu na Instagramu da su neki ljudi iskoristili tvoju ideju i napravili biblioteke u svojim zgradama. Kako si reagovala? Kako se osjećaš povodom toga? Ja, pa meni to je bilo baš super. Mislim, bilo mi je cool što je to inspirisalo ljude da probaju i oni nešto slično, jer čak jedna devojka, svako od njih mi je poslala slike i delila sam dan na Instagramu, tako da bilo mi je baš drago. Jedna devojka je čak napisala svojim komšijama kao, eto, bilo bi super kao ako neko ima nešto samo da iznese da stavimo tu kutiju na to nešto, da ne stoji na podu. I sutradan je izlazila iz zgrade i dočekala je mala polica, tako da je neko došao i ladno je zapucao policu za knjige. Tako da zapravo to mi nekako bilo baš mi ulepšalo dan, da tako kažem. I svako ko se setio da uradi ne samo to, nego i bilo šta generalno nešto lepo, da prošeta kuće, komši, da ide u nabavku, sve su to lepe, u osnovi lepe i pozitivne stvari, tako da ako sam ikoga inspirisala ili prosto čak i ako je neko dobio neku bolju ideju od mene, meni je svakako drago, mislim, tako da vrlo, nekako baš mi je bilo fino to da čujem da su i drugi pokušali. Da li misliš da ćeš i nakon vanrednog stanja nastaviti sa radom? Znači, da li će tvoja biblioteka nastaviti sa tvojim radom? Pa ja sam razmišljala o tome, ali nekako niti se sad nešto nazire kraj u ovom vanrednom stanju, pa da mogu da kažem. To su svakako knjige koje meni ne trebaju. I u fazonu iznala sam ih tu, njima na raspolaganje, tako da što se mene tiče, mogu slobodno kad prođe ovo i da ih pokupe i da odnesu kući, nek im budu njihov. Mislim, bukvalno mi nije bitno, tako da što se mene tiče, ostaće to tu, ali možda čak napišem neku poruku koja će biti u fazonu slobodno uzmite, poklanjam vam zašto ste tako bili fini i niste izlazili napolje, poštovali ste pravila, tako da što se mene tiče, to je od mene neki mali doprinos i poklon. Voljela bih mislim da sad bih ja naravno voljela da to bude na što većem nivou, ali naravno nije baš moguće u ovim uslovima. Ali da, definitivno ću ostaviti te knjige pa ću da vidim šta će da se desi s njima. Šta ti ovako privatno voliš da čitaš i da li bi mogla da nam preporučiš neke knjige? Pa mislim, ja stvarno svašta čitam, tako da ja bih lakše mogla da odgovorim na pitanje šta ja ne volim da čitam nego šta volim, zato što stvarno volim svašta. Čitam i klasike, čitam i domaće pisce, mislim dosta manje, ali čitam, sad sam počela kao da ih čitam. Uglavnom su to neke drame ako ćemo pričamo o žanrovima. Mislim, najmanje čitam one neke knjige samopomoći, motivacione knjige, to ne čitam stvarno uopšte. Trilere slabo nešto, svašta čitam ono što mi se učini da je kvalitetno i zanimljivo, ako mislim da je kvalitetno ne gledam kog je žanra, ajde da tako kažem. A sad što se tiče preporuka, ja bih mogla svašta da preporučim, ali ne znam šta vi volite. Na mom blogu i na Instagramu generalno ima mnogo preporuka i mislim da čitam dosta raznovrsne knjige i mislim da svako može da nađe nešto tu za sebe. Mislim da nekako pokrivam, čak sam skoro neke trilere čitala i možda najmanje ima ljubavnih romana, sad kad malo ovako razmislim. Ali to ne znači da ja ne volim da ih čitam, nego prosto tako nisu mi ovih dana bili. Nisam bila u tom raspoloženju ili mi nisu pali pod ruku, ali što se tiče preporuka, stvarno mogla bih satima da pričam o tome. Ako imate nešto što volite, neki žanr ili neku knjigu koju ste čitali recimo ranije, koja vam se baš dopala, onda bih mogla da vam na osnovu toga preporučim, jer
preporučivanje knjiga nije baš onako malo to nezahvalno, jer svi volimo različite stvari. Mnogo puta mi se desilo, zilijardu puta mi se desilo da neko kaže ja, preporučila sam ovu knjigu, baš mi se svidela, ali isto tako mi se nekoliko puta dešavalo da čujem kao ne, ona knjigu koju si ti meni preporučila uopšte nije bila za mene. Tako da volim da čujem šta neko vole da čita i da znam nečiji ukus pa da na osnovu toga preporučim. U redu. Hvala ti svakako. I za kraj, da li imaš neku poruku za nas? Pa, ovo što vi radite, nevezano za ovaj intervju, vidjela sam onaj vaš sajt i vidjela sam baš je divno i baš je za svaku pohvalu. Tako da imate jedan veliki aplauz od mene. I poruka, mislim, ne znam, ovih dana onako intenzivno razmišljam o tome šta i kako sad, kako da se svi snađemo u ovoj situaciji, gdje nije stvarno lako. Ali moja poruka je jedino da radite u karantinu i u izolaciji ono što se vama radi. Ako vidim da se sad ljudi masovno, neki se lože na neku produktivnost, a s druge strane neki drugi su u fazonu pusti me, neću da budem produktivan, hoću da se odmaram. Mislim da svako treba da iskoristi ovaj period, da radi ono što voli i da ga provede onako kako hoće. Znači moja poruka je nemojte da dozvolite da vam neko kaže kako treba da provodite ove dane, provodite ih onako kako vi želite. Mislim, ako ćete da budete produktivni, budite, ako ćete da ležite pa cijel dan u pidžami da gledate Netflix, nebitno, u čemu god vi uživate, u čemu god da vi uživate, radite to, jer sad imate priliku ovih dana da to radite. Posle kad krene posao, kad krene faks, kad krenu obaveze, žalit ćemo za ovim danima kad nismo morali ništa od toga da radimo. Hvala ti Zorana što si izdvojila vreme. Hvala vama puno što ste me pozvali, baš sam zahvalna i baš ste me obradovale kad ste me pozvali, tako da jedva čekam da vidim kako će ovo da izgleda.